Ženi, što sam učiš, pratiš nam da vidi, pošli me. Hajmo tamo da pobaćemo sve, šajte za mnom spiću za mnom. Hajde, hajde pošla sve. Ma neću, ostat će ovdje, ma neću mi ću da idem u pub, neću. A nemoj to stojiš od čošta, prekapiraš, ispadi, razumiješ. A bolno me. Ajde, mojko upadi u hotel. Ajde, pošaj mene. Ne mogu, ludim. Ne mogu, Boga mi, ne mogu, majke. Ne mogu, Dejan, Dejan. Ne mogu, Boga mi. Ne mogu više da izdržim ništa. Dobro, ajde. Ne mogu. Mi će pazi ruku. Dejane, Dejane, molim te, vrati. Ajde, Dejane, ajde, molim te. Dejane, molim, ajde, zašto? Dejane. Ajde, prebrš tamo. Dobro je sada tamo. Dejane. Molim te, gosina, Dejane. Hajde, molim te, Dejane. Ajde, uđi. Sedi, molim te. Ne mogu više. Ajde, sedi. Sedi tu, molim. Nemoj praviš takva stanja, Dejane. Nemoj praviš takva sranja.